Pozdravljamo ili? Ovi su se pozdravljaju, bravo. Kako, drago mi je Jana. Ćao. Jano, bi. Vreme, nikad nije kasno i da si došao za sat vremena od kojeg gojava. Ili za 10 godina. Ne, ja razmišljam, ako više razmišljam. Ne treba pretjerivati. Ne treba pretjerivati, ali koliko godina postoji emisija, ja sam prvi put u vašoj emisiji. Po nemačke si govorili, možete... Ajmo 13 ukupu sad. Ajmo jedno. Ali izgleda što?